to što ste rekli. Da, izvolite, izvolite. Ako mogu samo da dodam, apsolutno se slažem i drago mi je što ste sve rekli što ste rekli. Znate šta je tu možda jedan kratki, ali najjasniji odgovor? Upravo tim događajem se dokazala multidimenzionalnost naše stvarnosti, da nešto što jeste može i ne mora da bude i da mi možemo da budemo učesnici u nečemu i možemo da budemo izopšteni, da možemo da budemo glavni akteri, da budemo nepostojeći, da se brojimo i da se ne brojimo.